Pode ver. Vida. Crtica! Neće ja kako utjeram! Nemam reći. Nema... Nemam šta reći. Samo si zezno si o noge. Ma nije toga, za što je došao mi se? Što je došao mi se? Tu je beton. Kako to radi? O Mercedes. Moj kamion nije. Moja firma nije. Tvoja rupa jeste. Pa si da došle. Tvoja rupa možda bude ako ćeš. Pije. Hoće ne mogu sad dođu ujutro odvučemo. O samo se pa ne može. Evo ga trija voz. Otim da ga probati trija što radi.